kod Rusmira Patkovića, mlada nada mrki. Eringer. Koliko je star Bilane? 3 godine. 3 godine. Veća godina. 3 kure tuje. A to mi je od perana svi. Od perana? Jes, on će u 6. mjeseca tu voda druga godina. Druga godina. Kokančić, fin rog. A kude bude udaro ko perani? To nije pjecu. Jesi bo Kukančića? Jesam. Hoće bolje. Ekstra. To je bitno. Koliko vaga si vagu? Pa mislim sad trenutno na 650 kg. 650. Će biti srednjak, hoće. Ma trebao ga pobuditi. Srednjak. Tek jutra ću godati. I potomak. Potomak. Ne znaš. Ne zna se. O, dobro, Eringe, krv nije izdala niđe. Ne bi trebala ni ovdje. Fini su i rožići. Miran. Miran, Miran. To je najbitnije. Da nije Miran, ne bi ga jest. Fino izgleda. Pa nije pijunac. Nije peš. Ovaj, još tu pod mono. Perano sin, i on je, znači... Jesi to ti zvonče. Za 2 godine i on će u arenu. Ako Bog. To kaj. Znači, ako Bog da napaš on, 2 godine, plan je bio napaš i uveć i godine. Malo na obuku. Ma ja. Ništa bez obuke. Šarink ima... Ima, evo, šarink. Neka mašala. Znači, štala Rusmira Patkovića, preočica, ima robi. Biće za Korida uvijek. Ako Bog da. Najbitnije. To je bilo to.